Dobroveče, ja sam u Makedoniji. Dobroveče, ja sam u Makedoniji takođe. Sa mnom je Boki 13, kao što vidite. Jeste. Evo ga Kadra. Koji? Kadra. Ko je taj? Gde? Mršću jedno pokvarano, vidi se kakav si nikakav. Bega tamo, vidi, Zaližan, ko ti je ovaj? To mi je drugi iz realitija. Aj, možda, ja sam pogrešio onda. Ja se izvinjam. I ovako sad igraš meč. Pa šta radi ovaj sad ovde? Pa ti si sladak, ja se zezam s tobom. Aj. Ja, srce moje. I ovako pričate vi kao nekršteni, ja? Da. I sad si ti vin. Ćuti ti. Jel zarađujemo pari ili ne zarađujemo? Zarađujemo, Boki. Koliko smo zaradili? Ajde, pevaj! Bravo! Kako se zove? Kadra. Čekaj da ga vidimo. Daj kamera da vidite Kadra. Evo ga. Ajde, zoomiraj, trojka. Ćuti dok te snimamo. Evo ga. Ćuti dok te jebemo. Evo ga. Šalim se. Krinka je tu. Šta znači krinka? Moja gifterka. Aha. Od kartice ona tebi daje. Je li ona normalna ta giftarka?